Došao na pratiti zato što obožavam kako radi fotke, zato što je apsolutni car, apsolutni kralj i mnogo radi dobre vlogove. Tako kvalitivno utiče na mene i ne znam, jednostavno prosto obožavam tog lika. Nakon 2-3 puta je zapamtio moj lik i znak ko sam, jednom prilikom se javio. Ima tračice. Kopra jebote. You get a car, you get a car. Everybody get a car. I to su mali problem, ali moraš da pročiš. To je. To je ono što ti mi rekla. Bravo. Ti motor se giga za sledeću godinu. Ne da me snimaš kad pije. Ovo je stvarno super. Jedan. Ćao Dušane, se čujemo? Ćao, čujemo se. Mislim, ja ne znam da li čujete mene malo. Da. Madonna, da, može malo samo da se pojača. Zašto ja ovo radim? Jedan. Ali dobro se čuje mikrofon, jel da? Odlični su. Rešeno. Super. Sad se više ne čuje zato što... Ne znam, jesi snimao video, jesi? Jes. Ljudi, sad sam ja prvi put video i kažem čak zvučim ubedljivo i pametno. Malo mi je hladno dok gledam video zato što znate, videli ste vlog koliko je bilo hladno, ali generalno se sad isplatilo i rekao sam vam da će da se isplati. I isplatilo se. Ćao! Ćao, izvini, ajde, povezam. Znači, ja znam prezime kao Ali da, ali bila sam i na masterclass. Pa to je, ali znaš što ne gledam, pamtim likove, to mi je ovako imena. Ajde, gledamo se. Ajde, ćao. Izvini, čao. Ali ja sad moram da izbacim post, znači samo se... Dobro, ne možeš ti odmah da uđeš, znači ima vremena čekanja i ostalo. Samo da radi kako da vrlo. Narode, uvek kažem i 100 puta sam rekao da neke stvari više neću da radim zato što imam preveliku tremu i izazivaju mi osjećaj neki da se sad tresem, ali evo sad, pre nego što treba da izađem, kad sam vidio sve ove ljude i ovu ljubav i ovu podršku, znači opet stojim pre onome, vi niste normalni, svi kolektivno sa mnom i ne znam što ovo radimo sve, ali stvarno verujem u sebi i verujem u sve vas i kao ovo je još jedan dokaz one moje čuvene rečenice sa Duksa, koja mi je nekad onako malo i dosadna, ali da stvarno kao, sve može. Sam Bogu. Iskreno, bio sam preplašen. Znao sam da moram da počnem odmah. Zato sam prvi studio napravio u svojoj sobi. Uspeh iziskuje da ne spavaš, da radiš i vikendom dok svi ostali partijaju. Bitna je samo iskrena emocija i ljubav prema onome što da bežeš da je tvoj poziv. A uspeh možeš prvo da zamisliš u glavi. Sve možeš kad shvatiš da moći u tebi. Ali mi mnogo drago što jel me čujete dobro, jel ovo nešto dobro, zato što ja neću ništa od treme i onda ne znam kako je. Kada su mi rekli to da je protein, ja nisam mogao da verujem. Sad je bolje. I mnogo mi je drago što u posljednje vreme stvarno se dešavaju te neke pozitivne promene i što sve više mladih ljudi hoće da nešto čuje, da nauči. Mislim, ne znam zašto hoćete da od mene čujete, zato što smatram da ne mogu da vas ništa naučim, sem što, ponašam se prirodno tako kako mislim da treba, ali moram, znate šta, ne mogu sad da počnem predavanje, to jest mogu da počnem predavanje standardna priča, došao sam iz Kragujevca, teško je bilo, Beograd, autobus, mislim, ali mi je od toga muka. Iz kog razloga? Zato što ne želim da smatrate da morate da prođete kroz nešto mnogo loše da biste došli do nečeg dobrog. Evo, na primjer, i morate da se pomirite sa tim da je možda neko u boljoj početnoj situaciji od vas,
da vi možda niste ili da je neko u lošoj podrečnoj situaciji. Evo ja, na primjer, sad generalno posljednjih par dana komentarišem sa Vanjom Pantin, drugaricom mojom Tirskim, kažem, pratim ovog Roma Beckhama. I on je meni mali genijalan, znači bukvalno snima neki TikTok kako igra sa Viktorijom, putuje sa devojkom svuda i ja sam u fazonu kako ga bre boli uvo, bukvalno je izbacio slike iz Pariza, ovako selfie gde je ovako sebi bukvalno pola glave i stavio na slajd, ne znam koliko slika i tipa ima 500 miliona pratilaca. Sad ja bih trebao da kao uzmem i da budem negativan i da ja budem u fazonu kao njemu je lako zato što je sin od Viktorije i ja bih to isto radio da sam sin od Viktorije i Beckhama. Znači morate da razumete da svako koristi ono što ima i da je to sasvim okej. Ja sam pisao da je kao neko čudo za pravac šta hoću da vam pričam. Ja sam od malena, i to sam se skoro podsjetio zato što uvek kad imam ova predavanja volim da izdvojim neko vreme za sebe pre nego što počnem da pričam i poslušam par nekih motivacionih govornika i to nikad ne uradim zato što imam vremena i u posljednjih par vlogova svi komentarišu joj kako kukaš, kako si umoran, ali ja sam stvarno umoran i ja sam neko ljude koje me prate navikao da stvarno pričam ono što tako jeste, kad sam srećan sam, kad sam umoran sam i to je kao normalna stvar. I on je pomenuo kako je, kad je bio klinac, pravio tezgu za limunadu. I ja se setim, a to bukvalno nisam ni na jednom predavanju pričao, da sam ja u mojoj ulici u Kragujevcu imao tezgu i prodavao stvari. Kad sam bio klinac preko leta. Ali pazite sad ovo, to su bile bizarne stvari. Mi naberemo kruške iz dvorišta, donesem svako šta ima i svi ono iz kuće, da li ima nov šampon, da li ima nešto, i mi smo to non stop negde stavljali. I onda ja sad, kad prođe ovo, mislim kad je prošlo to toliko godina, kad sam ja to čak i zaboravio, ja se sjetim jedne stvari, a pošto sam ja naravno bio inicijator te tezge, zvala se Srtera Buki, mislim Buki mi je mačka bila, znači, bizarna stvar, skroz, i sad kad se sjetim toga, ja kažem, izvinite, ja kažem stvarno, tip, Dušane, ti si oduvek imao to nešto u sebi. A sad, šta je to nešto u meni? To je želja bila. Ja sam, na primjer, kad sam prvi put došao do fotoaparata, ja sam išao ulicom, ja sam slikao komšije, mačke, kučiće, te sam da kažem kokoški, nismo imali u našoj ulici. Slikao sam non stop, sjećam se komšije, jedan dančo preko puta, mene ja ga uzem ovako, slikam ga dok on nešto radi, odem kući i kao sredim tu sliku i stavim Dušan Fotonet, tako mi se tad zvalo, ne znam iz kog razloga, imao sam taj neki svoj logo i eto imao sam i tu prodavnicu, prodavao sam sa drugarom ne, dobro kruške, nego sam prodavao i badnjake, zato što su oni bave cvijećem, pa su tu prodavali, ja sam bio uvek u fazonu, idem ja sa tobom, hoću ja da prodajem badnjake, hoću da ih sve prodamo, znači plašio, pa kad se uplašite, znači od ovog predavanja. Ali upravo je to poenta, ja ću da se ovim napredujem, koliko ću ja vama da dam nešto, da li je pozitivna energija, da li je neka ključna stvar za vas, toliko će to mene da znači. Ljudi se plaše i na primjer, ne želi manje problema, nego želi više veština. Zato što problema će uvek biti, normalne stvari. Evo ja, ljudi kad mi kažu, ajde daj mi savjet za kako si, kako ti to stvarno srećan, kako ti je život, ljudi, ja se raspadam. Znači, meni uopšte život nije poređen kako treba. Ja jednostavno, u čemu ja kidam, to je posao. I to je ta neka radna etika. I smatram da vi se morate da shvatite da jedinu moć koju imate, tu što kažem moć u tebi, to je ta radna etika. Da se vi naviknete da nešto radite, da verujete u to i da na kraju to uspe. Hteo sam da vam još nešto kažem, zašto kasnite? Šalim se, to sam uradio da bi ovdje početi to što ide dalje. To je problem. Sad, ne znam ko je to izjavio, ali to je stvarno tako. Kod mladih ljudi misle da sve znaju najbolje, misle da su najpametniji. Ja nekad kad gledam svoje stare snimke, u tom momentu sam mislio da sam popio su pamet sveta, ja kažem, Bože, vidi ga kako si glup. Ko? I da... Kako me gledate? Svaki put kada opsemo nemoj. Ljudi neće da prihvate da ne znaju i da je poenta upravo da treba stalno da učite. I ljudi misle, ako završe školu, da je to sve super. Jeste super, to je fenomenalno, ali formalno učenje će da vam da jedan... bazu, jedan siguran, običan život. A samostalno učenje će da vam da bogatstvo i uspjeh. To je poenta što ljudi ne žele da, moram da gledam u nekog, evo ti me to gledaš onako pravo, pa ću gledam u deve. Ljudi jednostavno misle da kad nešto pročitaju, nauče iz knjige, da je to i da su popili skupame sveta. Morate non stop da radite na sebi, da non stop radite stvari koje su
van vaše zone komfora. Znate, kako da, mislim, ja sam rekao, opet sad kao neću da kažem, zašto kasnite? Šalim se, pitam svakog, ne znam, dupla fora. Izvini. Šta je bilo, šta je bila moja poenta priče? Da, morate da, još nešto znate, ja sam ali sam sebi dosadio o toj motivaciji i o svemu tome. I ja sam generalno ta motivacija, to ste vi prepoznali u meni, pa onda vi kažete, jo, si me motivisao. Meni nikad nije bio plan da ja imam kao, mislim, bio sam pre neki dan na jutarnjem programu i pisala Dušan Petrović Vihor, motivacioni govornik. Kad tu nisam uzeo, nisam izbao tamo, ja imam motivacioni govornik. Ne, ja to nisam, ja samo mogu da podijelim neka svoja iskustva i neko svoje znanje. I verujte mi, za neke stvari ja možda nisam čak ni u pravu. Ali ja tako trenutno smatram i samo smatram ukoliko, evo sad svi vi ovdje koji sedite, ukoliko, zašto kasniš? Ok, rekao sam ništa da više pričam, niste ni bili odreagovali više, sad ne sramam. Da, za neke stvari ja vjerojatno nisam u pravu. Sad, na primjer, ispod nekog bloga sad na YouTube-u mi je neko stavio komentar kao ja ne mogu da verujem da tebe ljudi prate, ti se raspadaš kao od umora i svega toga, a kao propagiraš zdrav život. Ja kažem, alo, mislim nisam mu rekao zato što generalno ne odgovara na hate komentare, zato što smatram da svako ima pravo na svoje mišljenje. On vjerojatno misle u pravu i jeste u pravu za njega. Ja iz mog ugla nije u pravu to što priča, a ono nekako eto, ja kažem, mene pratite i slušajte i kopirajte samo što tiče rada. Znači ništa drugo, ja trenutno nemam, ja ni ne spavam, ni nemam društveni život, ne stižem ništa zato što ne umem trenutno, nego samo radim. Što ja isto, mene malo smara ovo što ja kao predajem o motivaciji, mislim pričam vama o motivaciji, o svemu tome, smara me zato što je mnogo prosto. I ja sad ne mogu da tu izmislim toplu vodu. To je sad, na primjer, kao da je sad ovo konferencija za zdrav način života, za fitness. I sad ja dođem, fitness instruktor zgodan, prelep, visok, sve na mestu. I sad vi svi čekate da ja vama kažem ključnu reč, ja bih vama rekao, ključ je u tome da se zdravo hranite i da trenirate 3 puta dnevno. Nedeljno. E tako i ovo uspe, znači uzmeš i radiš i veruješ i ne odustaješ, znaš, to je poenta, znaš, svi očekuju se ja, ne znam što da kažem, to je ono, kao za tu ishranu. Bićeš mršava i zgodna i zdrava ukoliko jedeš zdravo i treniraš. End of story. Tu ljudi misle da je tu sad neka polemika i da je tu neki mnogo veliki problem, a u stvari je problem u vama, zato što vi nećete da mislim vi, nemojte sve te pogrešno, nego samo kažem generalizam, vi smatrate da ste trenutno na pravom mestu i da nije problem u vama, nego da je problem u drugima. Tako da, eto, zdravo se hranite i trenirate 3 puta nedeljno. Jel ima neko pitanje? Ja sam planirao da pričam mnogo duže, ali ja generalno pričam jako brzo, zbog toga i mucam, i onda, evo, sad sam ispričao jako brzo, ne znam ni koliko je trajalo, ali hoću i na svakom predavanju kažem, mnogo mi je bitno da me vi pitate, da bih vam ja odgovorio, da bi mi komunicirali, ne da sad vi sad tako gledate u mene i da mi bude neprijatno. Ajde. Što tom početku i to, ali mene ipak malo zanima taj početak, kako je to sve krenulo i kako si ti došao do 10 sati. Da pričam? Da. Bilo mi je jako teško, odnosno šans. Pa ne, generalno, ja sam iz manjeg grada, iz Kragujevca. I sad, ja moram da vam kažem odmah, i to sam rekao, ja mislim i na YouTube-u, ne, snimio sam, ali nisam izbacio. Pošto sam mislio da će da me ljudi osudi, vjerojatno će da me osudi, ali ja sam prezahvalan što sam odrastao u Kragujevcu, ne u Beogradu. Zato što sam imao neko, ja sam bukvalno posljednja generacija onog normalnog, igranja šmurki. Lastiš? Pa da, nisam lastiš. Igrali smo, ne znati, mi smo to zvali delfinčići, kad imate ovako, kad stanete na trotoar i sad vi morate da pređete ulicu, da nas taj neko što je na ulici ne uhvati. Niste niko nije to igra, okej. To je igra iz Kragujevca. Ili se mora zove drugačije kod vas. I nekako, eto, taj moj početak sam ja u onom svom videu već jednom rekao, ja sam uvek verovao. I mene nikad nije zanimalo ništa, ja sam i u srednjoj i u osnovnoj školi bio sputan, omalovažavan, mislim, znaš, kao modni fotograf, znaš, u Kragujevcu si. I to su mi opet isto na YouTube-u rekli kao što vidiš Kragujevac, ne razumijem ovo Kragujevac, ali ne mogu da se bavim modnom fotografijom, zato što su svi časopisi, svi brendovi, svi poznate ličnosti su u Beogradu, ja u Kragujevcu nisam imao koga da slikam.
Da li je bilo teško? Bilo. Mislim, ja sam imao podršku majke, to mi je ono što mi je najbitnije, to baš tu da potenciram, zato što generalno vidim da mladi ljudi nemaju podršku roditelja i ja ne mogu da vam kažem to iskustvo, zato što je jedno divno iskustvo da sam uvek imao podršku i da sam uvek verovao. I to ljudi meni kažu na predavanju baš u Zagrebu, ovako isto je bio bioskop i tu je sedala jedna devojka, baš na tom mestu, i podigla ruku i kaže, ja Dušan imam jedan pitanje za tebe. Kaže, ajde reci, ne znam da se ideš. Ja imam brand, ja kreiram haljine, ja sam sve uradila i trudim se i skačim i slikam i sve i ništa se ne dešava. Ja kažem, koliko se baviš? On kaže, 6 meseci. I ja kad nisam izbacio iz sale, zato što upravo tu ljudi ne kapiraju da je, opet ću da kažem ovu rečenicu, ali stvarno najpocenjeniji savjet za uspeh je strpljenje. I to ljudi ti ne razumiju. Meni se dešava sve ovo, svo ovo ludilo u posljednje 2 godine možda. Ok, ima ljudi koji me prati duže, verovatno. Jel ima neko koji me prati duže? Nažalost. O, pa gdje si? Nisam te imao kad si ušla. U posljednje vreme, znači ja kažem, posljednje 2 godine se tek dešava ludilo, a ja, evo, ove godine je bilo 10 godina dok sam u ovom poslu. 10 godina, a tek sam napunio 25. Tako da, strpljenje kad sam bio mlad, eto. Meni je bilo, ja bi sad proživao se isto. Da me neko pita da mogu, živao sam bezbrižnije, jeste da ja nisam išao na te ekskurzije. Kažem zato što sam se menio tekst za reklamu. Jeste da nisam išao na te ekskurzije, a ne iz razloga zato što kao, ja sad nisam mogu, smo bili u mogućnosti i nešto. Ok, nismo bili milioneri, da se razumem, znači imali smo totalno normalan život, ono, od prvog do prvog, kao i svi. I neću mi pitam zašto kad. I ovdje mi nisam. Prvog, da. Normalan taj život, kako? Šta sam još rekao? Nisi išao na ekskurziju. Da, nisam išao na ekskurziju, ali ne znam što ja nisam zdrav. A htio sam da to ne pomenim i pomenuo sam ga 8 puta, ja mislim da nisam išao na ekskurziju. Ali ne iz razloga zato što ja, to je kao, nisam mogu nego, ja sam htio da dok oni idu da ja spičem za Beograd da uzem da radim. Tako da, puno od tog nekog podricanja, tih rođendana 18, sve, to meni to bullshit, mislim bullshit, sve na engleskom, to je malo lakše, ili nije. Nećemo ti platiti ekskurziju. Ali generalno, sve sam to nadoknadio i sve se to vratilo, ali kažem ti, u tom momentu kad mi je tako bilo, nisam imao problem, sad rekao, ja ne idem na ekskurziju, znaš, nego sam znao da hoću nešto drugo, tako da eto. Ima još neko, mislim, je li ima neko, morate me pitati, treba da ovdje pričamo i pričamo. Ćao! Ćao, da li postoji neki prelomni trenutak u tvojoj karijeri koji bi mogu da izdvojiš kad si najviše napredovao? Pa, vidi ovako, ja sam od 2012. do 2015. radio u jednoj modnoj agenciji i tad sam radio, ok, kao za platu, mislim, zaradio sam za 300 eura, ovo 250 plaća stan, da ne pričam o tome, kao nije bilo da sam plivao u ovim parama, ali sam radio svakodnevno. Imao sam po 3 snimanja dnevno. I nisam imao šminkera i frizera, pa sam sedao ispred YouTube-a, pa ja moram da naučim kako su uvijel okna. Iako me to nikad nije zanimalo i dalje me to ne zanima. Jesam da sam ja esteta i da ja volim da vidim to lepo i mislim sve to povezano sa mojim poslom, ali nije me kao to nešto zanimalo i smatram da sam najviše napredovao u tom momentu kad sam non stop radio. I kad mi ljudi kažu kako napredujem u fotografiji, ja kažem uzmeš i slikaš. I slikaš, pa padneš, pa da neko pola eura, pa ti uzmeš pa slikaš. Ja kažem, majmu da daš fotoaparat 4 godine u ruke, skontao bi kako se klipiće, razumeš? Tako da, mislim da samo da trud, rad dovodi do savršenstva i da je to neki ključni moment bila ta modna agencija u kojoj sam radio. Ćao! Da li si srećan u svemu tome, iako radiš ono što voliš, a da li si srećan u svemu tome jer nemaš vreme za sebe, za prijatelje? Opasno pitanje, iz kog razloga, zato što kao mogu da kažem sad neke stvari. Srećan sam na kraju dana ipak. Mislim, jesam umoran, ali kao možda se naspavaš, znaš kao ispavat ću, nije to sad neka strašna stvar. Srećan sam, mnogo sam velikih stvari uradio, nisam ja nekad svestan tih stvari, kao ja sad ovoga nisam svestan, mi nije jasno uopšte što ste vi ovde i što sam ja ovde, da ja kao vama sad se nešto pričam, ali da, znate kad budem onako najsrećniji, na kraju godine uzmem pa izbacujem onaj kolaž na Instagram, tipa svih radova svojih, i kad vidim što sam svojih, kažem,
Kao, šta sam se uradio, kako je dobro. Ja imam, na primjer, tu politiku svog posla, da ja ne zovem ljudi i ne kontaktiram, nego da ne zovu mene. Ne iz razloga što sam sad ja nešto big deal, nisam, nego iz razloga što kad me neko kontaktira, znači da stvarno hoće da ja njega fotografišem i da je to, mislim, pričam za fotografiju, zato što je meni na kraju dana, ipak ja sebe smatram modnim fotografom, to YouTube, to Instagram, influencing, sve je to super, mnogo mi je drago, ali nekako ja imam svoj neki posao i eto, srećan sam. Srećan sam, mislim, kako da ne budem srećan, znate šta je ovo, ne mogu da vam opišem, mnogo lepo će, imao sam ogromnu tremu, sad sam se skroz opustio, nisam ispričao ništa što sam htio da ispričam, što sam kao napisao malo pre, ali kao da, ovo je rezultat truda i rada tog valjda, tako da eto, srećan sam. Koji ti je najveći cilj što se tiče posla? A ne mogu da ga kažem zato što imam više velikih ciljeva. Tako da je, mislim kao ono, imao sam ciljeve prvo vezane za Srbiju koje smatram da sam sve ostvario. Još jedna stvar samo mi je ostala koju ću da ostvarim. Ali generalno kao sad idem dalje i plaši me ti ciljevi, to je nešto što kao ono, ja nekad kažem ovu čoveče, iako duboko u sebi verujem da ću da sve to ostvarim, kao postoji neka doza straha, ali definitivno mi je cilj da se oprobam u ovoj modnoj fotografiji van granica Srbije, zato što je to neki sljedeći korak. Tako da eto. Nemam sad kao, volao bi da slikam Naomi Campbell, normalno da bi volao da slikam Naomi Campbell, normalno da bi volao da slikam za Vogue i slikat ću. Neki novinar, zato što me sinoć tako nešto pitao. Vidi, ja generalno imam tu sreću, a možda i problem, nije problem nikako. Ja sad, Beyoncé da prođe, ja ne bi tražio, na primjer, da se slikam sa njim, zato što sam ja lično takav. I ovo, kada odem na snimanje neko, ok, postoji neka doza, kako da kažem, poštovanja, ali ja, ukoliko bi njih gledao sve vreme kao samo te velike zvezde, ja ne bi napravio nikakve fotke, zato što bi imao tremu. Hvala tebi na pitanju. Ok, hvala, vidimo se. Ajde, još nešto. Koliko meljem ovde? Koliko treba još? Može. Nisam, ali ko je to drugi? Ko je to pitao? Aha, zato što sam ja njoj rekao, a čujem dva glasa, pa onda izvini, ajde prvo ti, pa ćeš ti. Kako su ti uglavnom iskustva bila sa ljudima sa kojima si radio u Srbiji? I to su me sinoć isto pitali u ovom intervju. Ja stvarno sam imao sa svima fenomenalno iskustvo, upravo zbog onoga što sam rekao da je meni politika da oni mene pozovu. Zato što kad me oni pozovu, to znači da stvarno oni cijene moj rad i poštuju i hoće moje fotografije. Tako da ja stvarno ni sa kim nisam imao, ali baš ni sa kim negativno iskustvo. A jel se desilo nekada nije išlo nešto po planu kad je bilo nerviranje, kako si onda izlazio na kraj? Mislim, dešavalo se, imali smo sad skoro jedno smo se, ne mogu da kažem ime, opet nebitno. Jedna pevačica koja je velika zvezda, trenutno, mislim nije trenutno godinama, i nije se opustila na prvom fotku. Ugojila se, bila nešto mnogo i nije se opustila i mi smo to fotkali i prošlo tipa 2-3 nedelje. Ja sad one fotke sređujem, gledam, nije mi to. I onda sam ja zvao i rekao, ajmo mi opet da uzmemo da slikamo o mom trošku, nema tu nešto, ajmo da slikamo opet, zato što, znaš, jako mi je bitno da rezultat ne ide kako treba. Tako da imalo toga, ali to nije ništa strašno, mislim, znaš, kao ljudi imaju tremu za slikanje, normalno, ja prvi kad sam da slikam i ljudi misle, ja se oduzmem cijelo. Znaš, tako da volio bi da ponovim, znaš, taki put kad slikam, tako da, eto, imalo je takvih iskustava, da sam se ja sad sa nekim posvađao, da se nešto desilo, jako loše, ne, samo nisam. Eto, sad ti. Hoće možda u toku sledeće godine biti još neki masterclass? Je li to nešto što bi ljudi htjeli, zato što je stvarno, onda će da bude. Evo, sad vam javno ovde obećavam, zato što ja sam prošle godine to napravio, meni kad su došli ljudi sa tom idejom kao neki masterclass, sam bio uzmano što su ljudi normalni, kao, znaš, kao, mislim, kao ja sad zato što je to, ja imam osjećaj, generalno za sve, tako da, eto, mislim, ukoliko bude bilo, dosta ljudi zainteresovano, napravit ćemo sigurno. Da spavam prvo malo u januaru, pa ćemo da masterclass uradimo. Da, spavat ćemo nekad, kad, to je pitanje. Da li možda neko
Uplaši me jezić. Ajde, reci. Da li možda neko bio nezadovoljan tvojim radom što si uradio? Da li su ti tražili opet da im urediš fotografiju? Ja ne mogu da se sećam. Ne mogu da se sećam. Ja mislim da ne. Ne. Imali smo svaki put, na primjer, nekad se desi da ja ljudima pošaljem pa vidim da joj je njemu, bilo kome da slikam, glupo je da mi kaže. Da bi nešto promenila. I onda ja kažem, vidi, ovo nije finalno, sve se da promeniti, ja sam tebi upravo to poslao sad, da bi ti videla kako to izgleda i ako hoćeš sve možemo, znaš, tako da ima. Zdravo, kako si? Mali savjet, kako izaći iz zone komfora i pobediti taj strah koji nas uvek koči i u svemu nam zakočava život? Pa evo, malo sam to rekao, sudariš sa njim. Pa ga, mislim, ja sad, da je meni, nije to zdrav razum, ali malo pre kad je išao ovaj video ovde, vidjet ćete u vlogu, snimali smo, ja sam ovde čučao i ovdje se držao i trešao sam se i sad ja, na primjer, da ne razmišljaš tako, bože, izvini, gledam tamo, znaš, da se plašiš, ja bi sad otrčao, pobegao bi odavde i ne bi došao ovde, a upravo, kako ti kažem, probiješ taj zid i kreneš, uglavnom kroz zid. Ja nemam, možda nije, opet vam kažem, nemojte da me slušate slepo, zato što možda ja nisam u pravu, to je ono što ja radim i što mi uspeva. Tako da eto. Mislim, ja bih pred svako snimanje sa nekom velikom zvezdom imam tremu, što ja treba zbog moje treme da ne odem na snimanje. Znaš ono kao, neću da ja zato što sam se uplašio, znaš, mislim, glupost, tako da ono, sve što te plaši, znači da je mnogo dobro. A što si prema ovim očima? Ajde reci mi primjer tvoj. Da, jest, da. Hvala. A šta po tebi znači uspeh? U kom smislu hoćeš, kao krajnji cilj životni ili... Pa, šta god da ti se ono desi, šta te dalje motiviše, da ono ti kaže, sad sam uspeh. Ja još nemam taj moment, sad sam uspeo, na primjer, i to mi je možda malo i problem u ovom poslu, zato što nisam svestan nekih stvari. Kao krajnji cilj mi je da sutra kupim neku njivu negde i onda s babom i živim i budem u fazonu kao, sad sam uspeo, da moja firma i da moji unuci svi, bože, sutra deca rade, to je nešto što sam ja napravio, a da ja odem tamo, razumeš, i da bukvalno gledam u travu. Tako da, to mi je kao krajnji cilj, eto, sad možda znate moj krajnji cilj. Znači da na svakom polju budeš ostaviti? Da. To, mislim, ne mogu da ti kažem sad da sam uspeo, zato što upravo onda bi se kosio sa onim što sam rekao malo na početku da sam umoran jako i da mi trenutno nije dobro, zato to nije meni bio cilj, da budem umoran i da mi nije dobro. Meni je cilj bio da budem ostvaren u svom poslu, što i jesam, tako da ne mogu da kažem uspeo sam i dalje. Radim na tome da uspem. O tome što zamislim. Šta sam sve rekao? Dobro. Izvoli. Stanite. Aha. Šali se. Hvala. Izvolite, zašto treba? Ajde, nemoj da te zajebavaš, tako da ne treba. Ajde, sad ćemo se slikamo tamo. Ajde svi zajedno. Ajde, čudim da. Ajde. Ajde, jedno po jedno, Izvoli. Ajde, daj dalje. Izvoli. Ma šta je smešno? Hvala, Božja, hvala. Izvoli, ajde, hoćemo se slikamo. Ne, Dušan, samo stani. Ajde, ha? Bravo. Na početku ovog predavanja sam izjavio da sam prošle godine u ovo vreme imao svoj masterclass gde sam doživeo da imam ovoliku tremu kakvu sam imao i večeras. I sada kada gledam kraj ovog vloga i sve ove snimke i slike gde vidim sve vas koji mi pružate ovu bezuslovnu ljubav i podršku, a ja sam samo radio svoj posao i ponašao se prirodno, a vi ste to upravo primijetili, mogu samo da vam kažem jedno veliko hvala, da sam vam dužnik do kraja života, zato što ovaj osjećaj ne može da se opiše i koliko je vama značilo predavanje, verujte da je meni značilo mnogo više.
još par videa do kraja ovog vlogmasa, a onda u 2020. gazimo još jače, svi zajedno.